DJ Pepsi Show. Dobar dan, dobar dan. Dobar dan, dobrodošli u radio. Šta sam? Radio. Sve sam vam omogućila. Pa i TV. Da. Ovako ćemo gledati emisiju večeras. A dobro, ti si prema nama previše. Stvarno? Da. Svi se lijepo družimo, uživamo. Ja sam s vama, sutra. Kotlaja vrti čašicu. Ajde ručka sendvič. Tata. Tata sluša, pozdrav. Sam arapske pare. Ajde vidimo. Pozdrav iz kuće. Upravo nam je Strahinja Kotlaja obećao roštilj na nekoj vikendici između Beograda i Kragujevca. Nećemo davati lokaciju da ne bi kotlajke slučajno navratile. Jede reći sad u kameru. Šta trebam da kažem? Pa da ćeš da nam roštiljaš. Roštilje ću vam. Reci, volim vas kotlajke. Cijeli roštilj. Evo, od tebe roštilj, od mene kokteli. Jel voliš kotlajke? Volim. Reci, volim kotlajke. Volim. Reci iskreno u kameru, kotlajke, volim vas. Volim vas. Nemoj da me slamate sad. Dobar dan, evo jedno javljanje. Mi idemo u studio muzički da snimimo duet. Ispremite se. I maramice ispremite. Obavezno. A me nauči izmedljamo se. Samalama dumalama. Samalama dumalama. Lova vala uvala nam. Lova vala. Lova vala. Uvala nam. Uvala nam. Alkohola. Alkohola. Uvala nam. Uvala nam. To je to. Samalama dumalama makalama dumalama lova. A, samalama dumalama makalama duvalama. Duvala nam. Duvala nam. Makalama duvala nam. Samalama duvala nam. Samalama duvala nam. Alkoholna uvala nam. Znači ja to moram zapisano. Ok, do iduće epizode ja što da naučim. Nakon napornih snimanja, Amar bi rado otišao kući, međutim ptičice su odlučile drugačije. Kako je život u onda vam je i auto. Čekaj, pa da i tebe ne pogodi. Čekaj, se ne vide tablice, ali dakle, to je to, zapratite nas za više savjeta. U Pančevu parkirajte slobodno ovu ulicu, preporučamo toplo. Amare, bolje ti je da ostaneš. Sad, pitanje. Bilo ostao još 5 dana u kući? Radi je nima kući. DJ Pepsi Show.